Biskov prvi cilj je da informiše. I naravno, za one filmove za koje i ljudi koji rade Biskov i ljudi koji te filmove nabavljaju misle da su vredni, tu i Biskov želi da bude afirmativni u odnosu na te filmove. Razgovaramo i sa Mišom Paramentićem, inače Bisk tekstova i voditeljem Biske. Mišo, te tekstove i to što vi vodite tu emisiju od 3 do 5 minuta, 6, 7, a koju režira inače Aca, gledaju ljudi unutrašnjosti. Ti filmovi kad tad dođu i unutrašnjost. I velika su reklama, ali to nije samo reklama, u pravom smislu te reči reklama. To je nešto van reklame. Na granici jedne poštene, pristojne propagande i jedne dobre informacije. Znači, na granici informativnog i propagandnog. Tako smo od početka želeli, tako smo pravili, izgleda da ljudi tako i vide tu emisicu. Znači, kao nešto što je mešavina jedne dobre informacije i jedne doze, i čak više informativnog nego reklamnog rada. Koliko sam primetio gledajući vaše emisije, Bisko se ne pravi isključivo u nekom afirmativnom smislu. Znači, ne samo hvaliti, nego... Tako je. Bisko prvi cilj je da informiše. I naravno, za one filmove za koje i ljudi koji rade Bisko i ljudi koji te filmove nabavljaju misle da su vredni, tu i Bisko želi da bude afirmativni u odnosu na te filmove. Za one druge filmove ima, naravno, takih dosta osrednjih, dosta i loših. Tu jednostavno nekim najblažim tekstom i jednim običnim insertom jeste, samo publici damo da znaje da je taj film na programu, bez nekih specijalnih preporuka, pohvala ili bilo čega slično. Kažu, zakon iz fizike još uvek važi. Što je manja površina pritiska, pritisak je veći. Mišo, kažu da iza dobrog voditelja stoji dobar pisac. Vi ste i jedno i drugo. Ja sam jedno i drugo i uopšte ne mislim da sam mnogo dobar ni voditelj, ni pisac. Prvo voditelj, bar na televiziji, nikad nisam bio ranije. Imam neka mala iskustva, radio sam nekad kao mlađi čovjek na radiju, pa iz toga imam neka iskustva, znači s televizije nikakve tako reći nisam imao. A što se tiče pisanja, tim stvarima se bavi malo duže, jer se ipak i filmom i propagandom filma bavi malo duže, tako da to za ovaj nivo pisanja nije bio veliki problem. Svi zajedno malo želimo da sve to bude bolje. Kad se Bisko pojavio, tamo kod nas su rekli, evo Branka Cvejić. A, to mi neko rekao odavno, pre 7-8 godina, da ličimo i ima neke sličnosti. Ima neke sličnosti, inače smo dobri drugari, cenimo se, u kafani pogotovo. Hvala vam puno, Mišu, i neka Bisko traje i treba da traje. Hvala. Na granici jedne poštene, pristojne propagande i jedne dobre informacije. Znači, na granici informativnog i propagandnog. Tako smo od početka želeli, tako smo pravili, izgleda da ljudi tako i vide tu emisicu. More than any love.